Voditelj Milan Kalinić se nedavno nakon 18 godina zajedničkog života razveo od supruge Sandre sa kojom ima 2 dece. Razvod je prošao bez većih konflikta jer su se Milan i Sandra dogovorili da ceo proces bude što mirniji i bez stresa. Pre svega zbog dobrobit svoje dece. Iako su bili zajedno dugi niz godina, brak je završio sporazumno uz jasnu podeljenu imovinu. Milan je odlučio da stan na Voždovcu u kojem su godinama živeli ostane Sandri i njihovoj deci, dok se on preselio kod majke u centru grada. U pogledu imovine zadržao je džip i skuter, dok je Sandra osim stana dobila i jedan automobil. Sandra i ja smo toliko dugo zajedno i sve više i više uživamo, ali kako vreme prolazi sve smo veći prijatelji, smejemo se još više nego pre i dopunjujemo. To su retke stvari koje mi imamo jer gledajući druge ljude shvatam da su mnogi zajedno samo formalno ili da su iz nekih razloga izgubili ono nešto i da više nije to, rekao je Milan jednom prilikom za domaće medije. Milan je inače u razgovoru sa medijima krio da se razvodi od Sandre iako tada već nisu živjeli zajedno, te je progovorio o roditeljstvu. Da li sam strog roditelj? Pa kako se uzme? Bavim se decom ozbiljno, a to podrazumeva i strogoću kada treba i nežnost i ljubav. Supruga je stroža, definitivno. Uvek mora neko da bude loš policajac. Ocene mi nisu bitne, važno mi je da mi deca izrastu u poštene ljude, u ispravne ličnosti. Znanje dođe, rekao je tom prilikom Milan koji je poslednjih godina u nikad boljoj formi. Moja supruga je navikla na moje treninge, ona živi sa tim već 20 godina, to je najnormalnija stvar. Sandra mi ništa ne zamera. Ne, vrlo malo toga. A ja njoj gotovo ništa, istakao je on pa otkrio postoji li tajna uspešnog braka. Sve je to individualno, ne mogu ja o tome da pričam nekome, to su sve individualne stvari, rekao je Milan uz dubok uzdah.